Dragi gledaoci, u nastavku Art magazina pričamo o romanu koji će se naći na ovogodišnjem sajmu knjiga koji počinje 25. oktobra. U pitanju je knjiga Oduvek i drago mi je što je večeras njena autorka sa nama, Tamara Kučan. Dobroveče, dobrodošla. Milana, dobroveče, bolje te našla. Meni je uvek drago kad ti dođeš u Art magazin i ovo je već sigurno treći, četvrti put i uvek nam donosiš lepe vesti i to je sada, je li tako, izlazak novog romana Oduvek. Jeste, da. Ja uvek volim da dođem kod tebe zato što nekako zaista se ispričamo i volim kod tebe da prenesem vesti, o tome sam danas razmišljala. Kod tebe nekako najviše volim da saopštim jer pre svega Art televizija je jedina televizija koja se nije odala tom reality trendu i televizija koja godinama poštuje kulturu. Tako da kad god me pozoveš ja ću biti tu i preneti sve novosti. A da, Oduvek je izašao pre par dana, 13. pre 3-4 dana, koliko ne mogu više ni brojiti. Ne ide nama piscima s datumima. Nova knjiga, osma knjiga, nastavak trilogije, ali se može potpuno nepovezano čitati i naravno bit će i na sajmu knjiga, potom u knjižarama, sada je na sajtu. Da, divno. Ali eto, ja bih nekako prvo što sam primetila kada si mi donela knjigu, tople boje. Eto, imamo tu i roze, imamo neku venčanicu, je li tako, kao venčanica, da je neka haljina. Da li to znači da ljubav ne je sigurno? Jeste. Tu nema greške. Jeste, ali ja se često šalim, zato što mi spisateljice važimo za žene koje pišu te očajne, tragične ljubavne priče. Ovo je pre svega, jeste ljubavna priča, ali ima tu mnogo različitih tipova ljubavi. I tople boje su zato što nekako kapija, prethodna knjiga je dosta teška, mračna i Korica je takva bila i kao ide nešto da promenimo. Tako da, i to je jedina knjiga koja ima srećan kraj, ima da već vidim da... Stvarno? Da, prvi utisci kažu da baš i nije srećan, a meni je srećan. Dobro, tebi je srećan, dobro. Ali nekako, evo, piše roman koji se čekao godinama. Jeste. Ja nisam verovala u to i onda nekako kada smo krenuli da pravimo neku analizu mišljenja čitalaca, kada smo popisali komentare, uspostavilo se da ljudi zaista čekaju nastavak romana Zauvek. Naravno, najviše čekaju nastavak romana Peščani sat, ja ću se možda nekada usuditi da to napišem, ali nekako se najviše čekao taj, jel te, još jedan deo trilogije, tako da ovo je kraj, nema više. Nema više. Jane, Stevana, Viki i Jelene, naprosto potrudila sam se da potpuno završim njihovu priču i mislim da sam uspela, mislim da i čitalaci shvataju da treba naprosto pisati neke nove priče. Naravno, da, to se slažem sa tobom. Tema romana Grešna ljubav, prevara, odrastanje, prošlost i nasilje. Jeste. Sve ima to. Pa da, ja nekako volim da sve to upakujem i zaista je teško bilo kom mom romanu odrediti temu. Ja tako sve pomešam. Da kažemo da je ljubav neka, ljubav i odrastanje su neke, jel te, glavne teme. Da. Ali zaista tu ima svega. Prvo, mnogo je likova i svaki junak nosi neku svoju priču, samim tim i neku, kako ja volim da kažem, mini temu, pa mi se smeju. Da, ali ja nekako najviše bih voljela da bacim akcenat na tu ljubav i na odrastanje i na to da često, roman je pre svega posvećen ženama koje često nekome ne valjaju ili su pogrešne ili trpe te etikete. To je zapravo nalik priči iz Peščanog sata, ali nije isto. I mislim da će ovaj roman pomoći mnogim ženama koje pre svega nisu volele sebe dugi niz godina ili su trpele neke etikete, ne znam, raznorazne grozne komplimente. Mislim da će pre svega njima pomoći da same sebe zavole, tako da i tu je neka vrsta ljubavi drugačija u tom romanu. Naravno, naravno. Moram ovo da pročitam. Postoji li grešna ljubav ili nam je svaki greh zbog ljubavi oprošten? Divno si to reći. Da. Pa... Ja verujem da ne postoji direktan odgovor u romanu, ali čitajući knjigu svako će doći do svog odgovora i mislim da često bolujemo od tih nekih univerzalnih odgovora na jedna, kako bih rekla, na krupna pitanja, ali verujem da zapravo odgovor na to pitanje je krajnje individualan i da svako će imati svoj kada pročita. Jeste, to si upravo i nekako svako drugačije doživljava knjigu. Ja se sećam kada sam čitala Peščani sat i jedva čekam nastavak. Moram da te pitam, kada pišeš, da li istražuješ? Znam da prethodni roman, Kapija, tu si čak, jel tako, odlazila u Grčku, nekoliko meseci si bila tamo, istraživala. Je li to slučaj i sa ovom knjigom? Da, to je meni najlepši deo pisanja i istraživanja i neverovatno je koliko se čovek i promeni i koliko stvari nauči i sa koliko ljudi i priča i podataka se sretne. Na primjer, ovaj roman prati isto istraživanje, ali potpuno drugačije istraživanje. Bila sam locirana u Beogradu, fokusirala sam se na to da pronađem što više ljudi koji imaju
identične probleme kao moji junaci. Od nekog teorijskog istraživanja to je svakako konstantno razgovaranje putem Skype-a i telefona sa psiholozima koji se, dakle, bave ženama koje imaju taj problem, to je osjećaj manje vrednosti. Da. Potom raznorazni statistički podaci, ali mogu ti reći da mi je ovo istraživanje bilo potpuno lagodno. Jedino što je bilo teško jeste da ja posle 8 godina pisanja i posle priče koje je od mene napravila pisca, stavim tu tačku. I veruj mi, nisam zadovoljna. Ja bi sad iz početka pisala roman, ali ne. Zapravo, kada se slegnu utisci, evo već dobijam neke prve utiske, to je to. To je to. Dobro, eto, čekamo i sajam knjiga. Tako tamo si svakog dana od... Tamo sam inventar. Ti si non stop tamo. Tako je bilo i prošli put. Jeste, pa da. Ja volim sajam. Dugo Urban Art i moja malenkost nismo imali finansijske mogućnosti da izlažemo na sajmu. Iskreno, kada vidim da neko ne ceni tu, rekla bih, privilegiju da bude na sajmu i da se druži sa svojim čitaocima, ja pobesnim i nekako me to užasava. Ja sam tamo svakog dana, ljudi mogu da razgovaraju sa mnom, možemo da pričamo o knjigama. Od 12 do 20 časova. Da, ceo dan. Inventar, kao što si rekla. Inventar, da. Dobro, družit ćemo. Pa već počinjem da ličim na policu. Dobro. Družit ćemo se naravno i na sajmu, ali ono što također hoću da predstavimo gledaocima jeste izdavačka kuća Urban Art, Requiem za Adama. Moj ponos. Jel da? Da. Divan Aleksandar Đuričić Eš. Aleksandar je mlad autor, ovo je njegov drugi roman, ali... To kad kažete mlada autor, ljudi odmah pomislama, on nema pojma, piše, Aleksandar je genijalac. On će se možda naljutiti kad bude ovo gledao, jer ne voli da ga tako hvalim, ali Aleksandar je moderni Dostojevski. I oprobao se i u pozorištu, pisao je pojedine drame koje su se izvodile u ateljeu 212, potom u Dadovu. Šta reći o Requiemu? Ja kako bih, sa čime bih uporedila tu knjigu, to je zaista najbolji auto i najbrži na svetu, kome ne rade kočnice. To takav je osjećaj kada se čita Requiem. Divno. Da, inače potpuno realistična priča, nikakva fikcija, fantazija, priča o mladom dečku o detetu iz manjeg mesta koje je strašno talentovano za muziku, međutim, sredina guši te snove, on nekako dolazi u veći grad i... Tako dalje. Tako dalje, nećemo da pričamo. Ako postoji pakao, onda se on sastoji od duša najupornijih pravednika. Da. Pa da. Da, sve je rekao. Dobro, i njegovu knjigu, je li tako, možemo da pronađemo na sajmu? Naravno, Aleksandar je četvrtak, subota, nedelja, isto čitav dan će biti sa mnom, potpisivat ćemo, družit ćemo se. I zaista, svi ljudi koji vole Requiem je... Ja sam se plašila kako će zaživeti to. Opet, Aleksandar je pored mene drugi autor Urban Artu, međutim, Requiem zaista dobro ide. Već vidim da ljudi vade citate, šalju fotografije sa knjigom. Da, to je dokaz da je ono što je uradio dobro. I za tebe sam sigurna tu. Već ne moram da polemišemo o tome. Hvala ti puno što si večeras bila sa nama i eto, gledaocima još jednom da napomenemo Beogradski sajam knjiga. Obavezno da dođu i da kupe od uvek. Sigurna sam da je odličan kao i Peščani sad. Ako ti tako kažeš. Biće. Hvala ti puno i nadam se da ćemo Aleksandra vidjeti u nekoj od sledećih emisija i radujem se uvek kad dođeš. Zadovoljstvo mi je. I mene isto hvala ti na pozivu. Naravno, Aleksandar, ja isto očekujem da čujem što Aleksandar ima da kaže. Da, tako je. Hvala ti još jedno. Hvala tebi.